Ti sa Sašom Matićem iz javnog komunalnog preduzeća Medijana. Saša, dobro jutro, dobrodošli u emisiju Niš pripada Nišlijama. Dobro jutro, Žiko. Da kažem, malo smo se promenili po tom pitanju, naročito imamo iskustva iz aprila i maja ove godine što se tiče kabastog otpada. Telefoni su bili usijani, verujte. Mm. Vaše je samo da nas pozovete i da odredimo termin kada je to. Čak ulazimo i u dvorište. Imam gledalce na vezi. Saša, predlažem da čujemo najprije pitanja, onda ćemo... Ako neki naš građanin vidi sad gomilu smeća, on misli da tu treba da se baca, kao pored onih malih kanti. Tako je. On stvarno misli, znači neki ljudi stvarno misli da tu treba da se baca. I šta mi imamo? Mi imamo situaciju da svakog jutra pored kontejnera imamo kabasti otpad. Dalje. Stalno na sajtu i na prijavi problem ili dobijamo da jedni i drugi tuže, kaže, onaj ne zna gde se baca otpad, zar ne vidi da pored kontejnera treba baciti kabasti otpad? To je užas, znači to ne da se ne baca tu, nego ne sme druga, čak i druga služba to radi. Jedna služba radi odvoz, a javna higijena rade i ovaj drugi deo. Tako da, kad okrenete bilo šta god da se dešava, bilo ko da je kriv, da li inspekcija, da li policija, da li građani, Medijana to mora da se kupi jer ne možemo da trpimo otpad oko nas, bez obzira što nije ni u programu, ko što ni Novo groblje nam nije bilo u programu, pa smo uzeli zajedno sa Goricom da pokosimo, ko što nam ni Staro groblje nije u programu, pa smo preko nacionalne službe za zapošljavanje preko javnih radova našli način da to regulišemo. Znači, sve problemi koji su prisutni u gradu mi moramo da rešimo. Je, ono što se tiče Novog groblja, to je zaista velika površina. Međutim, šta se desilo? Gorica imala svoje odeljenje ili službu za održavanje zelenila, gde smo mi preuzeli taj program i preuzeli 19 radnika od Gorice. Mi smo preuzeli samo staze od 3 metra širine, ali ne i između grobnih mesta. Ali smo došli u situaciju da je to bilo zaraslo do metar je bila visina trava. Tako da je Dragoslav Pavlović odlučio da u saradnji s Goricom da našu mehanizaciju i naše radnike. To je trajalo nekih mesec dana, mi smo pokosili sve i počistili između tih mesta i zbog toga je ta situacija puno bolja. Idemo dalje. Call centar funkcioniše, radi, to je novo. Dakle, ponavljamo više puta. Call centar radi odlično, sad to ćemo da vidimo, evo možemo da pustimo slajdove od jedinice. Ajde da krenemo malo prvo sa nekulturom, a onda... Da završimo sa kulturom, je li tako? Na kraju ćemo završiti sa kulturom i to sam donio. E, ovo je interesantno, pričali smo, bile su vesti, postavljamo na ledenoj steni. Ako može da se vrati, pa ćemo... Dobro, nema veze. Postavljamo podzemne kontejnere, vidi se da su to novi. To su one zgrade na novoj steni, 15 novih podzemnih kontejnera, gde će puno da olakša Medijani. Mislim da umjesto jednom ili dva puta nedeljno trebaćemo da dolazimo jednom mesečno. Toliko ih ima. Sjajno. Ali šta se dešava? Lično ja tu blizu živim, pa sam prolazio kolima. I evo, sledeći slajd. Neko je oborio ove kontejneri, još ovi nisu... Zaživjeli, što bi se rekao. Da. Ama koja to muka natera? Ovo se vidi da je bes. Ja sam pomislio da možda neko nije udario autom ili tako nešto. Možda bes jeste postavili podzemne kontejnere i nekom ste uskratili ili uskraćujete mu... Moguće da je to, ali... Mogućnost da dođe do neke reciklažne sirovine, možda u kontejneru. Postoji takva mogućnost... Ja ne bih sad da vršim istragu, ali liči na to. Čim smo naravno ugledali, to nije jedini slučaj, odmah smo zvali ekipu, počišćeno je. Nemamo mi problem sa tim, nemamo. Mi ih pozivamo da što više oni nama pišu. E, dobro, ajmo još jednom da ponovimo. To je način da se najbrže rešava problem. Ono, 0800 018 002, besplatan poziv koncerta. To je besplatan, ali ako taj telefon bude zauzet ili bilo šta, postoji 0800 25 0125. I moram da kažem, probleme rešavamo u 90% slučajeva, u stvari u 100. Dobijete odgovor sad, ako možete da ne budete zadovoljni odgovorom, kao malo pre gospodin za kabasti kontejner, što ja ne vidim razloga da se uopšte donosi tu otpad, pa još da mu, kao ovo je sad, kaže, ovde pored drveta ostavljaju otpad, donesite za kabasti kontejner.
da vidimo to ko je, moramo prvo da vidimo ko je tu zašta nadležan i zašta kriv ili odgovoran. Šetamo se po gradu i kažemo kao i ja vam... Jel vidimo grad istim očima? Pa čekajte, pa grad nam nije tako loš. Znači, u ovom filmu jezda, to je skup slika. Nećemo da kažemo da smo mi zaslužni zbog toga što nam je grad takav. Svi smo zaslužni i svi smo krivi. Znači, grad nam je takav kakav jeste. Neko gleda čašu do pola punu, neko do pola praznu. Tako daj da vidimo ovo do pola punu. Hvala, Saša, na gostovanje na razgovoru. Gledati da podižemo nivo komunalne kulture. Koliko je gotovo moguće. Ajmo da vidimo film za kraj.